U Subotici je danas održana otvarajuća konferencija IPA prekograničnog projekta Mađarska-Srbija, kog realizuju Regionalna privredna komora Subotica kao nosilac i Trgovinsko-industrijska komora Županije Čomgrad kao partner u projektu, čija je suština da se omogući i olakša poslovanje sa inostranstvom ne samo multikompanijama, nego i malim i srednjim preduzećima. I da prezentujemo šta je to što je bilo do sada kvalitetno i što se pokazalo kvalitetno u smislu zakonskih propisa, drugih podsticajnih mjera, kada su u pitanju lokalne samouprave, kada su u pitanju pokrajinska vlada, republička vlada i doprinos za strane investicije na ovom prostoru koji za sada nijesu mali, ali smo mi nezadovoljni. Iz razloga što je oko 6,5 milijardi stranih investicija došlo do sada u Vojvodini, a na našem regionu $1,5 milijardi. Mislimo da to može da bude mnogo više i mnogo bolje. A u smislu podrške i prometa roba, kad su u pitanju firme iz Evropske unije ili iz Mađarske, sa zajedničkim preduzećima ili sa zajedničkim investicijama sa našim preduzećima ili samostalnim, koja bi mogla da koriste one predispozicije koje imaju naši sporazumi i ugovori koje je postigla država, kad su u pitanju Rusija, Bjelorusija, Kazahstan, u zadnje vrijeme i Turska. Nju napominjem posebno zato što mislim da je za Srbiju to najpovoljniji ugovor za sada, jer on je asimetričan, što znači naše robe u Tursku idu bez poreza i carina, a za neke robe smo od strane Turske zadržali još dio carina i dio poreza. Koje su to investicije do sada bile, kako se to investiralo, koji su to rezultati i s obzirom da ovaj projekat traje od 1,5 dana i bit će još sjednica i konferencija, danas smo prikazali šta su slobodne zone kad je u pitanju Srbija i normalno posebno predstavili slobodnu zonu i Subotice. Potpredsjednica Đagić je predstavila sve mogućnosti, potencijale i ponude u tom pravcu poboljšanja uslova kad je u pitanju Srbija. Također njena koleginica iz Komore Srbije nas je upoznala sa svim zakonskim propisima, ugovorima kad su u pitanju sporazumi sa Rusijom, Bjelorusijom, Kazahstanom, zemljama CEFTE, zemljama EFTE, zemljama Evropske unije i ono što je najbitnije svega ovoga da vam kažem, to je prostor od preko 1 milijardu stanovnika pokrivenog tržišta koje benefite oni koji budu poslovali, radili na našem prostoru kao naše firme, zajedničke ili mješovite firme, čije je porijeklo od 30% do 51% sa teritorije Srbije. Mi smo u prošloj godini sa Mađarskom ostvarili ukupan obim spoljno-trgovinske razmjene od nešto više od 1,2 milijarde dolara. Deficit je u korist srpske strane, znači negde izvozimo preko 350 miliona dolara, uvozimo nešto više od 850 miliona dolara, ali ono što je karakteristično da se najveći obim ovog posla obavlja u klasičnim kupoprodajnim odnosima, znači preko 98%. Mogućnosti koje danas imamo, to je da kroz zajednička ulaganja koristeći jedan od prednosti, to je pristup tržištima od preko 1 milijardu ljudi, jeste da kažemo taj deo unapredimo. Jer ne zaboravite, 90. godine, znači 40% obima naše, da kažemo, međusobne spoljno-trgovinske razmene odvijalo se kroz one takozvane više oblike saradnje ili proizvodno-tehničku kooperaciju, koja je u prethodnom periodu, da kažemo, gotovo potpuno izostala i sada imamo najprostiji oblik trgovine, znači onaj deo spoljno-trgovinske razmene kroz kupoprodajne odnose koji se realizuje. Mi verujemo da će upravo ovaj projekat doprineti boljem upoznavanju, boljem povezivanju i korišćenju upravo onih potencijala i tu moramo da kažemo, kolega je pomenuo da smo danas imali predstavljanje mogućnosti potencijala slobodne zone.
među ostalog posebno slobodne zone u Subotici, jer je to najbliža slobodna zona, ali nije daleko ni Zrenjanin, nije daleko ni Novi Sad. S druge strane imamo znači da danas gotovo da nemate grada ili opštine koje nema u sklopu svoje ponude investicione znači destinacije, odnosno industrijske zone, pa čak i zone za tehnološke parkove, koji zapravo ima i ovde u neposrednom okruženju. To su mogućnosti takođe za investiranje. Pored toga imaju i razne lokalne beneficije koje sada svaka lokalna samouprava srazmerno, da kažem, svojoj strategiji privlačenja investitora daje potencijalnim znači investitorima, a da bi podstakla zapošljavanje i novu proizvodnju. Tu su znači podsticaji koje imaju na nivou znači autonomne pokrajine Vojvodine, ali i onaj deo što se tiče podsticaja iz budžeta Republike Srbije, koji pored onih velikih projekata, znači velikih strateških investitora koji vezuje značajna sredstva za velike iznose ulaganja, mi imamo i prošle nedelje zapravo ta odluka ili ta uredba promenjena od strane vlade da se sada dodeljuje 4.000 do 10.000 evra po novo otvorenom radnom mestu za investicije reda veličine pola miliona evra u devastirana područja, odnosno 1.000.000 evra i da kažem sva druga područja i za zapošljavanje minimum 50 ljudi. To je zapravo šansa za podsticaj i za investitore koji spadaju u grupu malih i srednjih preduzeća. Naravno, tu su i druge pogodnosti i mogućnosti znači za investiranje, jer ne treba zaboraviti da pored ovih, da kažemo, tržišta koje pristupa tržištima od preko 1 milijardu ljudi, mi ovde imamo velikih internacionalnih i multinacionalnih kompanija gde je upravo za mala preduzeća izazov da investiraju i da uđu u lanac znači njihovih dobavljača, a to upravo jeste jedna od mogućnosti. Da će lakše uraditi ako znači imaju lokalnog partnera, znači lokalno malo ili srednje preduzeće i zajednički će njihov nastup kako na domaćem tržištu, tako i izvoznim tržištima biti značajno jednostavniji. Ono što smo ovom prilikom uradili, to ukazali smo na osnovu izjava investitora koji su ovde prisutni već duže od 10 godina i jednu poruku da su ljudi veoma važan faktor za investiranje u Srbiji, pogotovo njihova adaptibilnost, fleksibilnost i mogućnost, sposobnost prilagođavanja znači i novim tehnologijama i novim uslovima rada, jer veliki investitori su sa sobom doneli i, da kažemo, nove tehnologije, ali podigli su značajno standarde rada i ne samo standarde rada, nego standarde zaštite životne sredine i mnoge druge standarde poslovanja. I evo, ja bih završila da zaista verujemo i mi ćemo znači biti podrška ovom projektu gde god to budemo mogli, a posebno kada budemo znači više pažnje posvetili korišćenju sporazuma o slobodnoj trgovini, jer naprosto svaki od njih je priča za sebe i zahteva poseban, znači kako ja to kažem, dan ili nekoliko sati da bi se firmama približilo šta to zaista oni mogu da koriste kada su sporazumi o slobodnoj trgovini koja ima potpisana Srbija u ovom trenutku u pitanju. Nyitó konferencia, de fontos állomása egy közös projektünknek. Ovo je bila u stvari otvarajuća konferencija koja je ujedno bila jedna od značajnih prekretnica naših, odnosno stanica našeg projekta. A két kamara nagyon sok sikeres projektet hajtott végre az elmúlt évtizedekben, és biztosak vagyunk benne, hogy ez a projektet is egy év múlva majd Szegeden avval zárhatjuk, hogy nagyon sok hasznos projekttel még született. Dve komore su realizovale veliki broj uspešnih projekata proteklih dekada i ubeđeni smo da ćemo sledeće godine kada zatvoriti ovu konferenciju u Segedini isto tako ćemo moći konstatovati da je to uspešno okončeno. Ez a projekt témájából adódik is, hogy ez úgy érezzük, és a mai elhangzott információk alapján is, hogy ez messze túlnyúl azon, hogy ez egy határon átnyúló együttműködési program, ez két ország együttműködése.
Sama tema projekta nam nalaže, a i mi osjećamo tako da je to mnogo više od puke saradnje, prekogranične saradnye, odnosno saradnye između dve države. Hiszen célunk, hogy az országok kis és középvállalkozóit segítsük abban, hogy exportképességük növekedjen, és kapcsolatuk révén sikeresebbek legyenek mind a magyarországi, mind a szerbiai vállalkozások. Jer nam je cilj da pomažemo malim i srednjim preduzećima da jačaju svoje eksportne i izvozničke kapacitete, time u stvari i privredu naših zemalja. Természetesen a szabadkai és a Csongrád megyei kamara egymáshoz közeli helyzetéből adódik, hogy az együttműködés hatékony lesz, de nekünk a feladatunk, hogy egész Magyarországról igyekezzünk ezt a célt szolgálni, és a Szabadkai kamara, vagyis most már ígérvényünk van, hogy ugye egész Szerbia területén a szerb kamara is bekapcsolódik ebbe a projektbe. Ubeđena sam da će ova saradnja između Subotičke komore i komore Županije Čongrad biti efikasna ne samo na regionalnom nivou, nego i na nivou i u kontekstu u stvari čitave države. Pitanje prvo koje je bilo ljudi iz Brisela, zašto je ovaj projekat dobar? Zašto je on interesantan? Zašto ljudi iz Evropske unije treba da daju kao poreski obveznici sredstva ovamo nama zbog ovog pitanja? Znači, odgovor je potpuno jasan. Ovo što treba ili što mogu da koriste firme koje se nalaze na prostoru komore Čongrada, komore Subotica, apsolutno jednaki uslovi važe za sve ostale kolektive na teritoriji Mađarske, za sve ostale kolektive na teritoriji Republike Srbije i još dalje za sve kolektive ili za sva preduzeća na teritoriji Evropske unije i teritoriji Srbije. To je najjači argument čitave ove priče i ovoga projekta i za to da vam kažem iskreno da smo ponosni, a nadam se da ćemo ga iznijeti ako smo već 4 mjeseca odradili kako treba.